Okrug Tianjin završio je veliki broj logističkih i kulturnih priprema kako bi ugostio do sada najveći samit Šangajske organizacije za saradnju. Samit će se održati 31. avgusta i 1. septembra u severnom kineskom lučkom gradu. U sklopu priprema okrug je standardizovao oznake na engleskom jeziku u stanicama železničkog prevoza, postavio dekoracije sa temom šosa i unapredio prevodilačku opremu. Postavili smo slike šosa na svetlosnim panoima, ekranima sistema za obaveštavanje putnika i u tematskim vozovima. Na 63 centralne stanice instalirali smo višejezične prevodilačke uređaje koje mogu da podrže prevod na više od 40 jezika, rekla je Zheng Xiu, direktorka Centra za upravljanje mrežom u Tianjin Rail Transit Group. Pored toga, železnička stanica Tianjin unapredit će predviđanje i praćenje protoka putnika u realnom vremenu. Posle višemesečnog rada završeni su pripremni zadaci koji obuhvataju 1000 stavki u 10 segmenata, uključujući unapređenje životne sredine, optimizaciju prostora, stvaranje atmosfere, rekao je Yu Pengzhou, zvaničnik Tianjina uključen u organizaciju. Ovogodišnji samit šosa okupit će lideri iz više od 20 zemalja, što predstavlja najveće okupljanje u istoriji organizacije i naglašava njen sve veći globalni uticaj i produbljenu agendu saradnje.